Na parlamentarnim lokalnim izborima koji se održavaju za manje od 4 meseca, izborni cenzus mogao bi da bude smanjen sa 5% na 3%. To će prema saznanjima Lista Politika biti omogućeno izmenama zakona u Skupštini Srbije početkom februara. Računica je sledeća. Ako na izbor izađe 3 miliona glasača, u parlament ulaze sve liste koje osvoje više od 90.000 glasova umesto 150.000 koliko im je bilo potrebno prema sada važećim propisima. Šta smanjenje cenzusa donosi i kome? Ko može da se nada ulasku u parlament? Da li bi to moglo da utiče na efekte najavljenog bojkota dela opozicije? O tome razgovaramo danas, a naši gosti su Vladimir Đukanović, poslanik Srpske napredne stranke, i Đorđe Vukadinović, poslanik grupe Nova Srbija, Pokret za spas Srbije. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobrodošli, hvala vam što ste naši gosti. I vas pitamo isto ovo pitanje. Da li vi mislite da bi trebalo smanjiti izborni cenzus sa 5% na 3%. Evo, gospodine Đukanoviću, najprije pitanje za vas. Koliko su ovo pouzdana saznanja Lista Politika? Da li se razgovaralo o ovome? Pa dima, ima i vatra. Dobro. Da, zanimljiva tema. Ja lično sam veliki protivnik toga. Ja sam čak pristali sa cenzusa od 10%, za koalicije 15%, ako bi moglo da bude. Ali to je nešto što nije realno da će se ikada dogoditi. To je negde moja potajna želja u životu. Dobro. Ali ovo je neki evropski standard. U većini evropskih zemalja vi gotovo imate i da nemate cenzusa, imate to tako 2-3%. Poenta je da što više predstavnika naroda bude u Skupštini. Mi imamo jednu paradoksalnu situaciju objektivno, a to je da jedan ogroman broj glasova ostane ispod liste i ljudi nemaju reprezente u Skupštini, što možda nije baš toliko ni pravično. I onda doživljavate da imate nezadovoljan svet koji nema svoje predstavnike za koje je glasao u Skupštini. A s druge strane, ovo direktno pogađa isključivo vlast. Zato što kad sabirate, zbog Dontovog količnika, mislim, nama bi odgovaralo da ostane 5%, pa jedno 300-400 hiljada glasova ostanu ispod te liste. I onda kada se to sve nekako sabere, s obzirom da je velika razlika između prvoplasiranog i drugoplasiranog, gotovo svi mandati pređu nama. Da, i onda imate više mandata. U ovoj situaciji mi ćemo to izgubiti, imat ćemo znatno otežanu situaciju u Skupštini, s obzirom da većina pitanja je da li će biti tako izražena ili će biti tanka. Uglavnom, morat ćemo mnogo više da radimo da bismo imali što bolji rezultat. Tako da ovo najdirektnije pogađa vladajuću stranku i to je na neki način, hajde sad da kažemo, naš izlazak u susret svim onima koji tvrde da ne mogu da se domognu parlamenta. Mislim da je 3% zaista nešto što svako ko smatra sebe ozbiljnim da može da to preskoči. Sad vidim da su ovde neki skočili, rekli da im to baš ni to ne odgovara, oni će da bojkotuju uprkos tome. Ja mislim da oni ne mogu ni tih 3% da osvoje, ali to je sad već na njima, neka sami pokažu koliko vrede. Gospodine Vukadinoviću, šta vi kažete? Kako se vama čini ova ideja? Prvo, interesantno je da mi kao narodni poslanici, jedna opozicija, jedna vlast, ja ne znamo zapravo, ja sigurno ne znam, i iz medija saznajem za to, a pritom smo obojica i članovi ove grupe, odnosno koja je razgovarala sa poslanicima Evropskog parlamenta. Dobro, to je inicijativa koja bi došla onda iz vlade. Da, iz vlade i vlade. Pa dobro, ali zaočekivati poslanici vladajuće stranke. To opet govori kakav je tretman parlamenta da poslanici, i to nevažni baš poslanici vladajuće stranke, znaju da zna nešto o tome. Dakle, ja ne znam, to nije bilo ni na spisku tema koje su razgovarane u ovom dijalogu među vlasti i opozicije. Iskreno, ja se u to neću mešati. Vlast predlaže ono što misli da je korisno i da je dobro. Ono što ja samo smatram da je jako važno da se kaže, da je žalosno, i to kažem i privatno, i u medijima, i u Skupštini, da neke stvari koje su možda u redu i na dobrom, na ispravnom putu, a realno jeste dobro da više ljudi može da vidi svoje predstavnike u parlamentu, da se prepoznaju, dakle, njihovi stavovi, da prepoznaju svoje stavove, da su reprezentovani, bez obzira što jasno je zašto predstavnik vlasti hoće da bude što više cenzus, s obzirom na nejednake šanse i zastupljenost snagu. Da predstavnici vlasti hoće da bude što više cenzus. Ne, bude, naravno, da bude što više cenzus, zato što praktično samo oni i SPS imaju... Ovde je obrnuta situacija, ovde vlast želi što znači, vi se slažete s onim što je rekao gospodin Đukanović, da ovo ide na štetu vlasti. Ma nije to na štetu vlasti, to je sad samo zamena teza. To samo malo čini pravednijom, čini malo pravednijom. Dobro, ali vi ste to rekli. Vi ste rekli sada da je jasno zašto predstavnici vlasti, da je logično da vlast želi da bude što više. Ne bilo kakva vlast, nego ova vlast koja je toliko jaka i toliko ima sve resurse,
da onda bi oni naravno da podignu cenzus, ili potpuno jasno da opozicija rascepkana, podeljena, što svojom krivicom, ali što inženjeringom vlasti, što nemogućnosti da bude predstavljena dovoljno u medijima. Ali oni ga spuštaju sada, ako sam dobro razumao. Oni spuštaju, ali ne zbog mene, niti zbog vas, niti zbog demokratije. Nego spuštaju da bi se pred predstavnicima Evropskog parlamenta, pred međunarodnom zajednicom, rekli, ovice, mi smo demokrate, mi hoćemo da učinimo opoziciju. Znači, nije to usluga opoziciji. Da su htjeli uslugu opoziciji, imali su godina, ne zbog opozicije, nego zbog birača. Dakle, gospodin Đukanović ispravno kaže da oni pokupe tu supu, kako mi je rekao, 300-400.000 glasova i onda to pola tih glasova... Koja ostaje ispod crte. Naravno, pritom su to uglavnom glasovi opozicije, tako je bilo i u svih prethodnih izborima. Naravno, nisu to oni izmislili, ali prosto oni sada to koriste najviše. I onda se ti glasovi koji su realno uglavnom opozicije, uglavnom, ne uvek, ali generalno opozicijni, dele proporcionalno. Tako što vladajuća stranka dobije skoro polovinu tih glasova, odnosno mandata. I zato imaju taj bonus. Oni zapravo samo i malo smanjuju taj bonus. Niko njima neće ukrasti ili uzeti glasove i mandate, nego će malo manje ići. Zato mislim da je to mera u ispravnom pravcu. Ono što meni smeta, što treba neki međunarodni posrednik, neki Flekenštajn, neka Tanja Fajon, ili nije bitno, neko da dođe, da bismo mi uopšte seli za sto da razgovaramo kao vlast i opozicija, a kada nema tih međunarodnih posrednika, onda se samo svađamo, prepucavamo i malte ne polivamo, ne znam, vodom ili gađa. Ali u svakom slučaju da razjasnimo, vi mislite da bi ovo bilo dobro za opoziciju? Ja mislim da je to, ne za opoziciju, ja mislim da bi to bilo dobro za politički sistem, za demokratiju, naravno to nije dovoljno i ne rešava stvar, samo je smanjenje cenzusa, ali prosto je demokratska mera, jer nije slučajno što većina evropskih zemalja, pa i u svetu ovim demokratijama, ili čak negde nema cenzusa, ili je cenzus 2-3%. U Turskoj je 10. Jasno je zašto, zato što vlast, kakva je tamo Erdoganova, htjela da izbaci što više opozicije. Ali to je samo onda... Taj cenzus od 10% u Turskoj je odavno, nije... Naravno, ali to je za željom, ali tu je voljna vlasti da bi smanjile prisustvo opozicije u parlamentu. Nisam baš sad najbolje razumeo gospodina Vukadinovića u svo uvažavanje svega što ste iznili, ali vi suštinski ste nas sada pohvalili. Tako da, drago mi je... Pa, u redu, ali rekli ste prvo da nije, ne znam, zbog demokratije ili zbog ne znam čega, već ne znam da li nekom kao izlazimo u susret. Je li ovo bio zahtev posrednicima? U tome i jeste poenta. Meni je drago da ste to rekli. Niko iz Evropskog parlamenta nama ovo nije tražio. Ovo je naš izlazak u susret i mi pravimo sebi štetu suštinski. Mi pravimo sebi štetu jer ćemo mi imati manje mandata, očigledno je, zato što nije to samo preko pola tih 50%, nego ako je ogromna razlika, a razlika između prvoplasiranog i drugoplasiranog je izrazita. Mi smo gotovo sve mandate, mislim da jedan je otišao Socijalističkoj partiji Srbije ili dva pod Dontovom Količniku, kako je bilo. Svi ostali mandati su pripali nama. Znači, mi ovde sebi direktnu štetu pravimo. Mi ćemo imati manje mandata, ali ovo jeste jedan demokratski neustupak, nego je to zaista iskorak koji mi činimo da bi narod imao što više svojih predstavnika. Jer, znate, nije baš jednostavno kad vi vidite da jedno 400.000 glasova ostane ispod cenzusa. Nije ni u redu. A to sam upravo ja rekao, izvinite, gospodin. To sam ja upravo rekao. Samo želim da tu budemo precizni. Niko nam ovo nije tražio. I to je zaista tačno. Niko nam od ovih evropskih parlamentaraca nije to tražio. Ovo je naš iskorak i želimo prosto da ljudi izađu i da glasaju i da imaju što više svojih predstavnika. Ali činjenica je da ćemo mi imati, jasno je kao dan, ukoliko ne budemo zaista ozbiljno radili, manje mandata. Zato što Donto Količnik neće biti tako izražen. Pa će li imati oni manje mandata? Pa zavisi koliko ostane ispod crte. Dakle, ja sam na ovaj primjer sa beogradskih izbora poslednjih. Ali u suštini, ako prebaci... Zaista, budemo realni. Slažemo se mi delimično. Ali samo da ne ostane utisak kako će se neko uzimati neke mandate. Ne, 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 ne ostaje utisak. Nego samo će malo manje prilivati vladajućoj stranci. Recimo na beogradskim izborima. Opet je to krivica, naravno, mojih kolega koji nisu imali dovoljno pameti ili nisu shvatili da će završiti, ako sam im ja savjetovao blagovremeno, da ne imaju mnogi od njih cenzus na osnovu istraživanja i analitički. Dakle, svako je išla baška obaška i onda su samo dve opozicijne, da kažem jedna ili jedna i po opozicijna lista prešla cenzus na beogradskim izborima. I onda je gomila DB Dveri, Demokratska stranka, Patkica, Ne davimo Beograd i plus još niz manjih, DSS, radikali. Ostali su ispod crte. I onda se ispalo da, znači, stotine hiljada glasova, čak na beogradskim izborima, u Srbiji, kako je to tek, se praktično, koji su opozicioni glasovi,
nesumnjivo opozicijni glasovi preli u većinski vlasti. Zato sam ja vas i pitala da li ovo ide u korist opozicije, baš zbog toga što vi insistirate na tome da je... To ide u korist nešto prevednije o raspodeli. Dobro, ali i opoziciji, jer vi insistirate na tome da su ti glasovi koji ostaju ispred Crte uglavnom opozicijani. Tako je bilo do sada. Samo što ovde moramo jednu stvar, veoma važno da kažemo, teže ćete formirati vladu objektivno. Jer vi sad imate 130, čini mi se, jednog poslanika vlasti. Vi ste dobili, jest. Ne vlasti, nego samo SNS. Ne, govorimo, da li, čitava koalicija dobila 131 mandat. Vaša koalicija. Da, koalicija, da. A sa socijalistima ima onda više. Sad dolazite u situaciju sledeću, pošto je 126 većina, tako? Možete da ne osvojite tih 131. Možete da osvojite, recimo, 128. Sve to bude tanko. Pitanje ko će tu onda... A koja je onda vaša računica? Pa upravo je to poenta. Dajte ljudi da imamo jedan demokratski iskorak. I mislim da je to sasvim u redu. Evo, neka bude to pravednije. Evo, pošto ovi što bojkotuju, insistiraju na bojkotu, ne sviđam se ni 3% cenzusa. Ja tvrdim da oni ne bi ušli u Skupštinu, nikad ne bi bilo cenzusa. Stiče stvarno takav utisak, koliko god da to deluje, naravno, glupo i paradoksalno, to je nemoguće. Da nema cenzusa, svakako će ući u Skupštinu. Ali ja mislim da ti ljudi od besa više ne znaju šta da rade. Pazite, kažu mi to ne radimo, ne znam, zbog nekog demokratskog istorka. Pa što vi niste to nekada uradili? Imali ste priliku. Što vi niste omogućili cenzus od 3%? Što vi niste omogućili, recimo, nadzorni odbor u Skupštini Srbije? Sve ste to mogli da uradite, vi to niste radili. Mi to radimo. I opet smo, ne znam, mi kakvi diktatori. U kojoj to diktaturi neko spušta cenzus sa 5% na 3%? U kojoj to diktaturi? Gde se to dešava? U kojoj, gospodine? Ne znam, u kojoj diktaturi. Nije cenzus ono što određuje da li je diktatura ili nije, već stanje u medijima, stanje u društvu, stanje u parlamentu. I dakle, ja uopšte nemam problem da pohvalim neku meru koju vlast preduzme, bez obzira što onda postoje malo me kritikuju ove moje kolege, ali mislim da bolje budemo pravedni i objektivni. Dakle, nije to problem. Kad, recimo, vlada radi na povlačenju priznanja nezavisnosti Kosova, ja to podržim, ali zato kad vlada, ne znam, Oni kritikuju čak to. Dobro, ali kada, ne znam, vas potpisuje briselski sporazum, kada tretiramo predstavnike Prištine kao i činimo im još ustupke, kao što činimo, i predajem sever Kosova i institucije na severu Kosova, ja to onda kritikujem. Dakle, pušam vam pravedan. Znači, ovo je mera u dobrom pravcu. A koliko ste puta doživali da zbog toga vas nazivaju nekom lažnom opozicijom? Pa doživio sam na društvenim mrežama. Realno, pak javno zna da, kako rekao, moj staž opozicijan je malo duži od većine postojećih opozicionara. I nije sporno. Ja pušam da budem, ne most, nego pušam da budem glas razuma. I sad glas razuma, naravno, nekada to kažu bravo, a nekada sam sebi deluješ kao ono čobanin ili magarac preko kojeg se tuku čobani. Tako da nekada delujem ovako, nekada onako. Dakle, ja sam mislim moram normalizovati koliko toliko političku scenu, medijsku scenu, da ona nije normalna. On kaže, evo vidiš šta da te ima u medijima. Preko da, ali mene sam 5,5 godina, vi ste došli sa RTS-a. 5,5 godina nisam mogao da priđem RTS-u. Nisam ja postao, ne, 5,5 godina, da, znam kada. I znam da nisam bio 5,5 godina. Sada sam bio ove godine, draga moja. Ali bili ste i pre početka dijaloga i bili ste i pre početka protesta. Ne, tačno, na samom počeo je protest i sad sam prvi put prešao. Možemo vrlo lako provjeriti. Znači, 5,5 godina, šta hoću da kažem? Ja nisam postao ni pametniji, ni lepši posle 5,5 godina, nego je neki pritisak, malo ulice, malo spolja, rezultirao time da se mediji malo otvore. Dakle, samo, evo, izvolite, samo ovo da kažem. Dakle, ja sam protiv toga da treba neko spolja, bilo to spolja ulica, a još gore neko spolja inostranstva, da nas pritisne kao za uši, da dovede kao dečicu malu, pa kaže, aj sad razgovarajte. Ja bih hteo da mi možemo razgovaramo ovako ili bolje ili drugačije. Ali ima tu jedan mali problem, vi, Bogu hvala, dolazite ovde. Vi budite sad krajnje iskreni. Koliko puta ste zvali ove Savez za Srbiju, oni odbiju da dođu. Odbiju da dođu. A zašto? Zato što je komotna pozicija da glumite žrtvu. A pogledajte njihove medije, zaista njihove, da ne lažemo, i taj N1 i Vreme i Nino, to kontroliše gospodin Đilas i mislim, to je više nego očigledno. Pa ako su to mediji naše budućnosti, gde vi ne postoji drugačiji glas osim onoga što Đilas vam kaže, onda žali Bože da budu takvi mediji. To je katastrofa potpuna. Znači, tamo ne postoji nikakva demokratija, tamo imate recimo neki nedeljnik, na primjer Vreme, od korice do korice je protiv Vučića. Apsolutno, svi tekstovi su protiv Vučića. I ne postoji mogućnost da neko iz vlasti da neku izjavu. Se slažete vi sa ovim? Postoji ta polarizacija. To je problem polarizacije, ja se slažem. Znači, problem te polarizacije je veliki i ja se iskreno zalažem da što više se zove opozicija da bude ovim centralnim medijima, ali je poenta što oni sad više neće da dolaze.
Nisu želeli ni ranije, jer je komotna ta pozicija, ja sam žrtva, imam razloga kao da bojkotujem, bojkotujem jer znam da ne mogu da pobedim. Ne postoji nikakva šansa da pobede, nema i tu podršku javnosti i onda glume tu priču o bojkotu. Mislite li vi da ima i toga? Znate šta je poenta? Znači, da oni imaju bilo kakav program, bilo šta, da kažu Vučiću ovo ti ne valja, mi ćemo to ovako da uradimo. Neko bi glasao za njih. Ali ako vi, vama je ceo program, da, kao da ste otprilike bili na pijaci ko Marinika Tepić, pa kaže šta sam čula na pijaci, idem sada da to kažem na konferenciji za štampu i onda izmislite priču o kokainu na nekim plantažama, a to se ispostavi da je to Morović vojna institucija gde se koke nosi ljegaje, onda to zaista nije normalno. Znači ne možete lažima i spinovanjem da dobijate izbore. Morate program neki da imate. To je problem. Ajde, da, može pozicije. Naravno, izvolite gospodine Vukadinović. Napredak je makar to što razgovaramo jedan po jedan. Obično kad uopšte se sretno predstavnik vlasti i opozicije, onda govore obojica paralelno i onda to stvara... I ne odgovaraju na pitanje, naravno, nego pričaju ono što oni došli da kažu. Pokušamo da, ja uvijek pokušavam da odgovorim na pitanje. Nekada nije jednostavno, neke pitanje teško. Dakle, u ovoj konkretnoj situaciji, da, postoji polarizacija. Ne, ja ne bih izjednačavao ipak neki od ovih medija, iako uopšte ne mislim da su svi bogom dani, da su ovi svi drugi zli, a ovi su svi koji podržavaju mene, mada baš koliko mene, nego neke druge opozicione kolege, su anđeli. Ali čini se, gospodin Đukanović gostovao, recimo na tom N1, sam je gostovao, sad vremena. I više neću gostovati, verovatno. Dobro, ali svejedno gostovali ste, iskoristili ste svoju priliku i to vrlo dobro ste iskoristili. Kako god. Dakle, nema dovoljno dijaloga, to generalno važi. Ali ne možemo stavljati znak jednakosti. Ali znate koliko njih neće da dođu u polemičke emisije? Znate koliko njih ima uslove da dođu u jednu emisiju koju su, moram da kažem, veoma nerealni? Ja verujem da ima svega svačega i s ove naše strane. Ali imate li razumevanja za to? Zar nije na opoziciji da koristi svaki prostor, posebno kad je uživo emisija, kad je fair situacija, koja ja mislim da je ovo fair situacija, jedan predstavnik vlasti. Ali nema je previše, ali nema previše. Je to ono na čemu insistiram. Ja sam prisustvovao emisijama na RTS-u, to je jedna od tih emisija i to tek sad poslednjih godinu dana, kada predstavnik, nekad sam gledao, nekad sam nažalost i učestvovao, gde predstavnik vlasti i recimo predstavnik opozicije vode taj paralelni monolog i sad samo gledamo koliko može neko mehanički ovako da govori, a da ništa da ne čuje drugog i da ignoriše sve drugo. Znači, to nije dijalog. Prosto postoji nešto što ne sviđa mi se sve da čujem, ali pokušavam da odgovorim na ono što mogu. Nemam nameru da kažem da je sve super što kaže svaki predsednik opozicije, naprotiv, vrlo sam kritičan prema tome, ali činjenica je da vi imate medije, malobrojne opozicione, koji onda vratno opozicije, ili proopozicione, ajde kažem proopozicione, onda opozicija očekuje da ima svoj Pink ili svoj, ne znam, Informer, svoj tabloid, pa da oni budu samo kao što su ovi za SNS, tako da oni budu za njih. To nije dobro. Ali ta mediji budu relativno objektivni, da pruže šansu jednima i drugima, pa neka gledalci sude. To se ne dešava. Ima tu jedna bitna razlika. Izvinite samo, imate emisiju na N1, nego na Nova S, Utisak nedelje, predstavnici vlasti tamo ne dolaze, pošto ste spomenuli to kako neki iz opozicije neće da dođe. Dakle, ne dolazi niko iz vlasti, recimo Utisak nedelje. Ja nikad nisam dobio poziv, iskreno. Nisam ni ja, Boga mi, u ovom sazivu nisam ni ja, ali sve jedno. Dakle, poenta je u tome da kao da svima odgovara, ne baš svima, ja mislim građanima to ne odgovara, državi to ne odgovara, ali da jednom delu to kao oni na brnu, oni jarci na brnu, da im odgovara da svako ima tapiju na svoje, pa sad duše vaše, to je njihovi kao kolač veći, njihov deo brne je veći, a oni čekaju da se stvara obrne. Ja mislim da su oni gospodine Vukadinoviću ljuti pre svega jer su sa nekim vlasnicima nekih televizija sa nacionalnom frekvencijom, pošto im oni nekada to dodeljivali, imali nekada poslovnu saradnju koja danas očigledno ne postoji. A ta poslovna saradnja se sastojala u tome da oni preko svojih firma tipa Emotiona ili tako nekoga milione uzimaju od velikog brata, od ne znam čega. I upravo, sad, pošto toga danas nema, tu su sada odsečeni. Pošto su tu sada odsečeni i pošto to ne mogu više tolike pare da zgrću na grbači naroda, onda sad su odjednom počeli da nam pričaju o medijskoj torturi i ne znam čemu. Pogledajte, na kraju i ovaj REM. Kraj će tu da bude suštinski 5-4. Znači, opet će i tu negde da imaju neku većinu. Ni to im ne odgovara. Znači, oni su tražili, ljudi moji, kako oni zamišljaju medije? To mora narod da zna. Oni su zamišljaju medije na sledeći način. REM, koji inače treba bude nezavisna institucija. Oni su zamislili to tako da se mi politički dogovorimo, pa da ove sada sve smenimo, a da onda izaberemo novih 9, iako to ne može po zakonu, na osnovu političkog dogovora.
Pazite, REM koja je nezavisna institucija bi trebala bude, vi tražite politički dogovor kog ćemo da izaberemo. Onda bi otprilike mi trebalo da zovemo sinu Srpske pravoslavne crkve. Dajmo da probamo da se vratimo na temu. Ne, ne, pa ovo je sve vezano za temu. Zašto? Trebalo bi mi sad otprilike da zovemo sinu Srpske pravoslavne crkve i da kažemo o njegovoj svetosti patrijarhu Irineju. Nemoj ovog vladiku što si ne znam koga iz crkve poslao u REM, nego mi ćemo na osnovu političkog dogovora da se dogovorimo koga ćeš ti da pošalješ. Smokvin list kao samo farsa da se zapravo volja vlasti i vladajuće većine sprovede. Čini se da REM nije radio svoj posao. Oko toga ćemo se složiti i vi i ja. Ali hajmo da probamo da se vratimo na ovu temu. Televizije koje su navodile žrtve. Da ga ih je kažnjavao. To je kažnjavanje onako. Ta agencija za borbu protiv korupcije, pa tamo sede neke, tamo sede roditelji recimo nekih ljudi koji su Đilasovoj u ovoj partiji. Ta isključivo kažnjava nas poslanike. Hajmo da probamo da se vratimo mi na temu. Šta mislite, koje stranke trenutno ovo što imamo na političkoj sceni mogle da profitiraju ukoliko se spusti ovaj izborni prag? E vidite, sad mi pitate kao analitičare. Ja kao analitičar bih jako rado o tome govorio. Ali ja sad kao poslanik zapravo neću da se zamenim kolega. Ali ću ipak odgovoriti. Ja samo prosto razlikujem uloge. Dakle, ja mislim da je to politički mere dobra, ne za mene ili za ne znam neke moje kolege, nego da je to u dobrom pravcu. Ali ako to ne bude ta mera, ne bude praćena otopljavanjem stanja u medijima, otopljavanjem na relaciji vlast opozicije u smislu bar da mogu da razgovaraju, pa sad gledalci će prosude više ili manje gde ima više istine, a ne da se ispira mozak neprekidno jednom te istom pričom. Elem, onda ako je to u jednom kontekstu više mera, onda to može koristiti. Ovako će biti samo sredstvo da se par stranaka bliskih režimu prebace preko cenzusa. Po našim istraživanjima, Nove srpske političke misli, niko u ovom trenutku, bilo od ovih provladinih ili opozicionih stranaka, nema cenzus, ne računajući naravno SNS, koaliciju oko SPS-a i koaliciju Saveza Srbije. Pojedinačno stranke te takođe nemaju cenzus, ali na gomili imaju i preko 10%. Svi ostali nemaju 5%. E sad, da li zbog demokratskog impulsa ili zbog želje da imaju u Skupštini neku svoju, uslovno rečeno, neke stranke koje su im bliske, ova mera se donosi. Šta god da, u ovom trenutku, sad govorim brojčano na osnovu naših istraživanja, stvari se mogu promeniti kroz dve nedelje ili kroz dva meseca ili tri meseca, dakle, ovo u ovom trenutku koristi Srpskoj radikalnoj stranci, sigurno, i verovatno i Šapićevoj stranci, verovatno i Pokret slobodnih građana, odnosno, ako, ukoliko bude izlazio na izbore. Dakle, to su neke stranke koje, po mom nalazu, ove kolege koje su bliže vlasti, oni svi kažu da oni imaju preko 5%. Tvrdim da nisu imali preko 5%, ali sada sa ovim imaju realne šanse da probiju cenzus. Plus još nešto što se može napraviti u narednih par meseci. Dakle, to, ja ne volim sad da mi kritikujemo, kao sa opozicije, kritikujemo tu meru zato što je vas predlaže. Znači, ne, mera je načelno ispravno. Šta je motiv njihovo, to možemo da raspravimo. Naravno, da ja bih voljela da ovako jeste apsolutno odgovorili. Tako i ja bih voljela da na našoj političkoj sceni ima ljudi koji više pričaju o merama, a ne o ljudima koji su u stanju da razluče te stvari. Ko predlaže i šta predlaže? U Skupštini najdobromernije prema ministru ili prema predstavniku vlade, nešto vrlo konkretno, kažem, možda tačno, ja mislim da je tačno i dobronamerno, ali svakako je pristojno ljubazno. A onda meni ustane predsednik vladajuće stranke i koalicije i kaže, nema, to ti što kažeš, znači ne govori onome što sam ja rekao, šta li to tačno ili nije, da li ispravno ili nije, nego kaže, ti si, ne znam, sad lopov, vlaho, ovo ili ono. Gospodine Vukadinović, vi ste tu u pravu i morat ćemo mi kao vladajuća stranka i uopšte, ne, morat ćemo da se više učimo toleranci. Morat ćemo više da se učimo toleranci, nismo tolerantni. Znači, objektivno, i mi, a i opozicija s druge strane. Ne, znači, to moramo svi da se naučimo toleranciji, da istrpimo. Tu se svakako nećete složiti. I da istrpimo i teške reči. To je nešto što je sasvim sastavni deo političkog života. Ja priznajem, ja sam kratkog fitilja i ja sebe pokušavam nekada da se uzdržim u tome, da ne reagujem burno. Iako je to jako teško. Ne možete i svoju prirodu tek tako da se uzbijete. Ali, slažem se s vama, mora više da radimo na toj toleranciji. To je kom više odgovara. Ko ovo odgovara građanima Srbije, onda odgovara i zemlji. Ja uopšte neću sad da gledam kom će tu da odgovara ili ne. Mislim da gospodin Vukadinović i generalno javnost naša ulazi u jednu opasnu zamku. To je da se ovde opozicijom samo predstavlja Savez za Srbiju. I to je ozbiljan problem. Ja se slažem, znači, vi ste sad rekli, ne znam, da se otopi led između, ne znam, vlasti i opozicije. Pa mi razgovaram. Ja razgovaram i s ljudima iz Demokratske stranke, bar onim delom, tamo gde je Gordana Čomić, ne znam, Balša Božić. Možete da razgovarate s njima normalno. Sa gospodinom Šutanovcem u bilo kom duelu ili tako negdje. Vi imate jednu grupu, bukvalno ekstremista, koji su, nažalost, moćni finansijski.
zato što je njihov lider moćan finansijski i koji tako kreira javno mnjenje da su oni jedina opozicija. A suštinski, evo, sad ste lepo rekli, kad bi izašla ta stranka Slobode i Pravde sama, Dveri same, to nemaju za cenzus. Oni ovako svi na gomili imaju jedva preko cenzusa. I to je sad već za ovaj cenzus od 5% diskutabilno. Za ovaj od 3% pretpostavljam da imaju. Imaju desetak najmanje. Pa dobro, ali pazite, 10% njih 3-4 stranke koje su navodno sa velikim liderima. To je opasna zamka. Znači, ja vam tvrdim u ogromnom delu o ljudi koji nisu za Srpsku naprednu stranku, nego su opozicijalno nastrojeni i ne vole nas. Ogroman deo je voljan i želi da izađe na izbore. Dakle, to je tačno jedin delo. I ja zato se imam i, kako rekao, i analitički, i ljudski, i politički interes da kažem da se ne može svesti opozicijska priča na jednu grupaciju koliko god bila. U ovom trenutku za opoziciju je 30%, najmanje 30% građana. I biće katastrofa ako na kraju ona nekim izborima dobiju 10% ili manje od toga glasova. Pa ne, Mika, evo vi ćete sad poslove misije, vi ćete poslove misije da budete proglašeni za izdajnik. Ma ne. Kao što i većina njih koji dođu da razgovaraju sa nama proglasi ih Đilas izdajnicima i onda ih prolazi kroz toplog zeca na jednoj televiziji. To nije normalno. Ajmo, nećemo sad, zaista, to je Đilas nije tada, ne pričamo mnogo o njemu. Zovite ga, evo mi. Neće da doći. A ne znam, zovite ga. Pričat ćemo o tome. Hvala vam mnogo što ste bili danas ovde i zaista na ovom konstruktivnom razgovoru. Hvala vam obojici. Probili smo baš mnogo vreme. Idemo na kratku pauzu pa se vraćamo.